Ništa, znaš kaj to ništa mi ne mogu. Vagner, A ništa. Igraju protiv mene i rokam ih i oni onda plaćaju. Ima i Luka Vagner. Ja. Jer ne mogu mi ništa. I Wagner je znao izaći Znao je izaći. Znao je izaći iz mape. Znaš. Postelja, Pipe je tu. Jebote. Opla. Stoji na minu. Dobro. I to je dobro. Barem znaš da dolazi. Na vrhu prvog broda. Koji je prvi? Lijevi ili desni? Ja, ovo i mene. A dobro. Imam sve spremno, i mine i sve. Gdje sam? Tu sam, u pičku materinu. Da, Tarangan je.
Kad si došao tu od te? E, pa tu me je sponalo. Tu moraš bježat, zapamti si, kad tu se tu pojaviš, bježi samo. Ma da, moram pobjeći. Da, moraš, gore ti iz broda te može roknuti ja tu. Pa dobro, kad trčiš ima šansa, bar neka da pobjegneš. To je stranje, kad ne biš na skute pogodi, pa more biti i u kliči. Pa to je dobro, što? Kako ni tebe ne vidiš, ne vidiš njih. Ali je dobro te roknuo s broda dole, vidio sam. Mikrofon ti je u kurcu. Pa, pape. Ko me to ubija? Ubija me neko. Nije fair. Ja tako dobar čovjek, oni mene kolju.
jednostavno ni znao gdje je mina u pički materini. Kad ti baci ovo jebenu granatu, ne znaš gdje će past. Kakva glupost, nisam se ni mogao dići, ovaj me već ubio, ne možeš vjerovat. A nisam se mogao ni dići. Pipe! Kaj je bilo? Pa izvana. Bio sam vani na vratima, na ulazu. Ne, pa da, slivade, da. Ulaz, ne znam kako je ulaz, jel? Pa nisi mogao, ja sam, nisi bio više od mene, u visini gore. To, mine su u zakon. Ne trebam ni trudit se. Dobro, šta se vrtiš, vrtlo se u tebi. A jebo, pa. Ne, hvala.